bez ustručavanja. Poštovani gledalci, nastavljamo tamo gde smo stali u prethodnoj emisiji bez ustručavanja. Vaš i moj gost Radislav Raja Rodić. Drugi deo pod nazivom 18 godina terora i stradanja od demokratije. Prvo ste se borili za demokratiju, onda vam se to obilo o glavu. Je li to ona poslovica, pazi šta želiš, možda ti se i ostvari? Pa ima tu istine, ali ja sam imao žarku želju, to jest glad za istinom. I ta istina me, ta me glad dosta skupo koštala, ali ništa mi nije žao. Pokušao sam da pomognem da dođu neke nove snage, da se nešto u Srbiji pozitivno dogodi. U sve što sam s njima razgovarao pre nego što došli na vlast, bilo je u stilu bujna mašta vidi svašta. A kad su došli na vlast, sve su živo zaboravili. Šta to znači? To znači da su jedno mislili, drugo pričali, a treće radili u praksi. Ja doživljavam taj 5. oktobar ili te promjene, kako hoćete to zovite, kao čista okupacija Srbije radi uništenja. Zašto? Što su na vlast dovedeni ljudi koji nisu srpski Srbi, nego su bili Srbi raznoraznih stranih interesa. To znači, bili su dovedeni da tu sprovedu tu pripremu za globalizaciju na ovom prostoru. Šta to znači? To znači uništiti privredu, bankarstvo, uništiti sve i dovesti građane Srbije na ivicu egzistencije, da bi se s njima moglo lakše manipulisati i lakše raditi. Manje smo stradali 90. godina kad smo bili pod velikim embargom, nego kasnije kad smo se došli do toga, govorim sa aspekta uništenja same privrede. Posle 5. oktobra je sve živo devastirano, sve živo uništeno i tu smo gde jesmo. Ali znate šta je opasno? Što niko, nikom ni za šta ne odgovara od tih aktera koji su to uradili i što su uradili. I sad se oni nalaze na funkcijama i sad se oni tu predstavljaju kao ugledni ljudi. I sad, na primjer, vidim Đelića kako dočekuje Makrona, a on je glavni čovjek koji je uništio SSP-om kompletnu privredu Srbije ekonomski gledano. Pa i Dinkić vam dočekuje Arape? Dinkić je dočekuje Arape. Ja samo mislim da Dinkić je te novce, što kažu Lale, sa Kipra transferisao u neke arapske zemlje i sad on, taj kapital se vraća kao neke arapske, a u stvari nije arapski. Kad ste se vi probudili u toj okupiranoj Srbiji? Kad ste shvatili da 5. oktobar nije ono što je trebalo da bude? Pa vrlo brzo. Prvo sam dovodio te ljude koji su na neki način mogli da pomognu Srbiji. To su bili pošteni ljudi koji rade svoj posao profesionalno. Govorim o Amerikancima koje sam dovodio kod dvoje Koštunice, gde me Ljija Nedeljković direktno sabotirala, gde su me mnogi njegovi, Grada Nalić me direktno sabotirao i ostali njegovi saradnici su me direktno sabotirali u svemu tome. Voja nije mogao da bude, nije on čovjek borac, nije on kao Đinđić fajter. On je čovjek koji je takav miran tih političara i ostalo. Je li pošten? Pa ja to ne znam. Ja mislim da on ništa nije svesno uradio, a možda su oko njega mnogi što šta uradili iza njega. Ja to ne znam. A Đinđić? A Đinđić je mangup, gdje mu sve treba. Koma i munče, voli sve. Je li vlastohlepan ili je nepošten? Ko? Đinđić. Pa nema, ja njega znam kao čoveka koji je sa mnom poslao na reč, više nego na papire. I kada je došlo vreme da se oduži, on obećao, ali Vesić nije hteo da to što mu je Đinđić dao nalog da uradi. On je to zloupotrebio, šta je radio, nemam pojma. Glavno, meni nije platio ni on, a ni Tadić kasnije nije hteo ni po koju cenu da prizna da postoji dug. A kamo li da plati? Meni... Kako vam je pretio Beba Potpović? Kakva je njegova uloga u tom sistemu posle 5. oktobra? Pa ja mislim da je Beba Popović produžena ruka neke jake strane tajne službe bezbednosti i da je on u stvari znao sve. Imam neke podatke koji mislim da su pouzdani.
da je on 15 dana pre likvidacije Đinđića znao da će biti likvidiran, da je on sve pripreme izvršio i tako. Strašno je... Mislite da je saučesnik? Ne, znao je. Da je saučesnik, ne znam. A da je znao... Pa rekli ste da je pripreme neke... Pa pripreme pozicije i ostalog svega. Aha, za sebe. Za sebe i za sve to. Pa vidite, ja sam rekao sam u prethodnoj emisiji da ja se družim sa svima. Družim se uvijek sa svim službama, domaćim, stranim, sa ljudima. Čujem ja, čuju oni, razmenimo mišljenje, trgujemo informacijama i tako. I čujem svašta. Naprimjer, Beba Popović je, kažu oni, znao sve to. I on je bio ovdje koordinator. Ja sam sve to objavio u transkriptima prisluškivanih razgovora 2008. godine u Kuriru od 27.6. do 15. septembra. Svaki dan sam objavljivao na četvrtini strane, treće strane, transkripte koji su jasno govorili ko je ko i šta je šta od stranih ovdje obaveštajaca, šta su radili. Čiji su razgovori u tim transkriptima? Pa svih najvažnijih ljudi u to vrijeme stranih obaveštajaca u Srbiji. Odakle vam? Pa dobio sam od neke službe. Dobio sam ovdje u Banatu, na jednom salašu. Pa onda vas možemo da smatramo za produženu ruku nekih tajnih službe. Ne, ja nisam produžen ruke ni jedne tajne službe, ja samo sam to video pročitao, pitali su me, hoćeš da objaviš ovo. Ja sam rekao, hoću, a dajte mi kompletno da vidim šta je. I dali su mi kompletno. A otko znate da su istiniti? Pa mene ne interesuje, jer sam dobio pouzdanog čovjeka. Kako vas ne interesuje dalje istina, nešto što ćete objaviti da čita ceo narod? E, vidite, kako, zašto. Taj čovjek koji mi je to dao, dao mi je bezbroj puta informaciju koja nikad nije bila falš. I stekla se poverenje. Ja sam dobio to od njega, to sam objavio. I šta je tu vrlo čudno? Tu su svi naši političari. Tu je naslikano kako je Đinđić ubijen, kako su pripreme za ubistvo izvršene, šta je bilo pre Srbije, kako se Srbije uništava, kako će se uništiti. Sve je napisano, ali nikome nije tužio. Što? Što niko nije tužio Kurir? Ovo lažete. Pa to je dokaz da je sve to istina. E, ali onda su izvršene pripreme tih zapadnih ovdje nevladinih organizacija. One su lepo sve to, ta njihova grupacija, spakovale i rekle, e, sad ćemo da uradimo sljedeće. Pošto Beograd nije pouzdan tužioci, sad ćemo da dovedemo Zagu Dolovac, koja je pouzdana osoba naša, jer imamo njen dosije da je nešto uradila kriminalno u Novom Sadu. I ona više neće biti prvi tužioc okružni Novog Sada, nego ćemo sada je prebacimo za Beograd. To je uradio Homen i ta ekipa iz Atlantskog savjeta. Oni su bili svi tu involvirani i sve to komandovao Atlantski savjet, upravljao akcijama. I tako sam ja dobio informaciju, tačno. I mislim da je tačno, 100%. I kada je došao Zagarko Dolovac u Beograd, izvršene su pripreme za moje hapšenje. Ali prethodno je trebalo da pošalju poresku inspekciju. Došla je inspekcija u maju do godine, da se malo oladi to sve što sam ja radio. I kada se to malo ohladilo, onda su oni... Inspekcija je trajala do juna. U junu je, pošto ništa nisu našli, dali izveštaj, ja imam te kopije izveštaja, dao sam ih u knjizi, a onda su poslali poljsku policiju. Pa pošto poljska policija isto ništa nije mogla da nađe, onda su oni odlučili da mi otmu svu dokumentaciju. I ja sam otišao, pošto mi je Dinkić pojeo džigericu, kako to naš narod kaže. Ja sam operisan u Ženevi, osjećan sam odavde do ovde i gore. Tri četvrtine jetre je meni ostranjeno. Ja sam medicinski fenomen da sam ostao sa 25% jetre u životu. Stvarno vam je pojao džigerica. Jeste. I kad sam se vratio, kad sam otišao u Ženevu na kontrolu posle operacije, oni su lepo mene upali u zgradu, blokirali ulicu Lajkovića, kao da je ovdje Bin Ladena. I 200 policajaca je ušlo od jedan puta i oni su svi stajali na svakom stepenicu. To je lepo opisala moja sekretarica Milica i opisao je to direktor Stevan Vanković u knjizi. Kako su oni to doživjeli dok sam ja bio u Ženevi? A u Ženevi, kad sam ja boravio, zvao me Ivica Tončev. Batke, nemo da dolazi, šef ne možete spasiti. Misli na Ivicu Dačića. Ne treba me spasiti, ja nemam nikakav kriminal, šta me spasiti.
Nemoj, bratke, pet puta me zvao. I zvao me Igor Avžder iz kabineta Dinkićev, kao častan i pošten čovjek. Rajo, ne dolazi, ovi će da te sluša sa ušima, gleda očima. Dobro. I ja rekao, Igor, ja nemam šta, nisam kriminalac. I tako je to bilo, ja sam se vratio u Srbiju. Oni su mi u međuvremenu pokupili 3000 registratora. 3000. I odneli bez reversa. Prvo su 7 dana varali istražne sudije dežurne u Beogradu da daju nalog, to je obmanjivo njih, ovaj kabinet Dinkićev, da istražne sudije daju privremenu meru da se u roku od 24 sata od mene izuzme dokumentacija. Ali po zakonu on mora da mi napiše revers, mora da napiše šta je uzeo da kopira, da je kopije verne originalu tamo onome što je odnosi. I to su radili prvi 10 dana. Počeli u 15. završi 25. 25. je neko od tih policajaca dao nalog sudiji da on da nalog da se meni izuzme sva dokumentacija. 3000 registratora bez reversa, bez potpisa, bez evidencije, bez ičega. Sva dokumentacija moja poslovna u prethodnih 40 godina je otišla kod njih. To su otišli su i otešli u moju privatnu arhivu i tamo su mi to sve pokupili i tako je to otišlo kod njih. A zašto? Da bi me uhapsili i da ja nemam dokumentaciju u čemu ću se branim. Mora da... To je period posle 2008. Je li tako? Da. Koalicija DS-a i SPS-a, tu je bio i G17. Da. A u javnosti je bio utisak da vi vodite lični rat protiv Mlađana Dinkića i da Mlađan Dinkić preko svog ministarstva i političkog uticaja želi da vam se osveti. Zašto? 2005. godine... Zašto baš Mlađan Dinkić? Da vam jasnim. 2005. godine... Ja sam 2001. godine angažovao Đorđevića, jednog Predraga, na Kipru. Da on tamo, pošto živi tamo, prati dolazak Dinkićev, ekipe njegove, onoga ministra, što je bio ministar privrede iz Obrenovca. Vlahovića. Vlahovića, Pitića. Ne, onoga što je bio ministar, kako zove, Batića. Vladana Batića. Vladana Batića. Velju Ilića, svi koji su dolazili na Kipar da traže pare, da on sve bude tu kao prevodioci, da im sve to, on je bio u stvari plaćen od strane Glasa javnosti. I on je sve to pratio, analizirao, snimao, kopirao dokumentaciju i ovako debela tiga od 5 kila krivične prijave, ja je podnesem. I kad sam podneo to, ja dam sve to tom mom prijatelju i uredniku Glasa javnosti, Draganu Vlahoviću, zvani Grga. I taj Grga to sve priredi i objavi u knjizi Demokratska pljačka Srbije. Kad je Dinkić čuo da ja objavim knjigu, on je poslao izaslanika da mi kaže ako budem ja to objavio, on će da me satre. Ja kao čovjek koji želi dobro ovom narodu, ja sam to morao da objavim. Ja bi pukao da nisam objavio to. Ja to objavim. Kako sam ja to objavio danas, ujutro mi dolazi policija, poreska, dolazi Miodrag Vuković i Gašić i još jedna žena, Obradović, tako nešto zove, razbarušene kose ovako. I počinju, ja, tad su mi suze pošle na oči, zašto ja ponovo imam taj teror? Kad sam se borio da oni odu, a da ovi dođu. I da mi ovi to isto rade. I kaže Miodrag Vuković, evo, neće biti isto. Dobro. I tako sam ja sve njih opisao, to sve u knjizi. Je li bilo isto ili je bilo gore? Nije bilo. Bilo je tako da sam ja posle 2 mjeseca otišao na kontrolu. Nešto je počelo da me boli ova desna strana ovdje, kad šetam. I ovdje je utvrdio da ja imam hemagijom na jetri. To znači mali od santimetra. Božina Radović, profesor, bi to utvrdio i Rada Ješić, profesorka. I ja onda pitam profesora šta da radim, on kaže moramo da pratimo situaciju. I tako se to razvijalo do 2007. godine, kad je on narastao na 8 cm. I ja sam tada, kaže profesor Božina Radović, radio, nemam dobru ekipu ovdje, nemam ni one što treba da imam. Ostaćeš mi na stolu ovdje, imaš da biraš, ali ideš u Hanover, ali ideš u Pittsburgh ili u Ženevu. Ta tri čoveka, evo ti tri imena. Ja bih profesor išao u Ženevu, pošto mi tamo živi sestra,
i dva brata i njihova deca, rekao, ajde da mi pomognu oni tamo. I tako sam otišao u Ženevu. Prihvatio me Božina, ovaj Morel, profesor, po preporuci ovde Dina Tarabara sa VMA, jednog jako poštenog čovjeka, častog profesionalca koji mi je eto, mnogo pomogao. I on je prvo radio neke embolizacije i na kraju mi je na pravoslavni Božić 2008. godine, ja sam otišao od aerodroma da idem tamo na operaciju, zakazana mi je bila. I ja dolazim na beogradski aerodrom, ono zatvoreno, magla, ne može da se ide. Moj srednji sin bio prijatelj sa direktorom tada JAT-a i hoće pošto potom izbacio nekog putnika da je mene ubacio unutra. Ja nisam mogao to da uradim. Ja kažem neka ide, ne mogu ja izbacio čovjeka iz aviona i da bi ja išao. I ja odem, kažem tom sinu, idi sada javi sekretaricama da mi rezervišu karte iz Budimpešte. I moj sin taj i jedan moj Rade, šef servisa, remonta, on to, njih dvojice me odvezu na aerodrom u Budimpeštu. Ja odem do Ženeve, uveče legnem, ujutro me operišu i tako sam prošao sve. Operacije su izgurali iz apartmana ujutru u 7.00, a sutra ujutru u 2 sata i 20 minuta sam otišao u Soksobu. Moja čerka Natalija je svoje vreme bila dežurna i sestričina je tu s njom bila. Njih dve su mi... Dobro, ali vratimo se na Dinkića. Bili moralna podrška. Pa šta da vam kažem, eto, Dinkić je najveće zlo koje je izrodila Srbija. U istoriji će biti zapamćen kao najveći dželat srpske budućnosti. Zašto? Pa zato što ovde banke više nisu banke srpske, nego to su banke na srpskom tržištu. I one iznose 2, 3, 5 milijardi koliko usput godišnje da odavde isisaju. Vidite, ja sam mnogo poslovao sa ono vreme sa bankama kako je, kad je bio SDK. SDK je imao ne 10%, ne 10 puta manje cene svega toga. A sada, vidite, vi imate račun u banci. I sad vi plaćate održavanje računa. Pa šta vam rade oni u banci? Ili ga neguju, ili ga zalivaju, ili ga ljuljaju? Šta mu rade da bi oni sada plaćali vama toliko i toliko? Pa saberite vi koliko ima računa u bankama Srbije, pa uzmite samo po 1 euro, ništa više. Dobijate desetine miliona evra. I ništa drugo. Da nemaju popet, su to ogromne pare koje su mogli da budu tu instalirane u Srbiji. I prema tome niko nije došao u Srbiju od tih stranih investitora koji su izmislili sada strateški partner. Kakav strateški partner? Pa molim vas, gospodine, Srbija je gradila, projekt je gradio najveće brane i najveće kapitalne objekte po svim državama tamo sveta. Sad nama treba ovde neka firma iz Austrije koja je ovde, u stvari nije firma, nego je ovde franšiza. Ona nama radi ovde svašta, a to mafija određena stoji iza toga. Kako započinjete epizodu u vašem životu koja bi se mogla nazvala Kurir? Pa vidite, Glas javnosti je bio najozbiljnija novina srpska u poslednjih 30 godina. Kad je bilo šta za vreme embarga i za vreme rata da se na svetske agencije preuzmu iz Srbije, svi su kopirali Glas. Glas nije smeo da ima ništa sumnjivo, a kamoli nešto netačno. I ja sam svoj vreme govorio, ali narod naš ne voli mnogo veliku ozbiljnost. Ja sam stalno govorio urednicima, pošto su svi urednici bili politikana škola, a to je ozbiljna škola bila. Rekao, ajde, ljudi, malo to požutite, na to sam mislio na neozbiljnost. Kaže, ne možemo. Dobro. Ja onda pozovem Đoku Kesića, rekao, Đoko, hoće pravim tabloid, jel? Mislim da bi ti mogao da budeš tu kapa. I on kaže, može. Dobro. I ja to sve pripremim. Otišao sam za Englesku da kupim neke mašine, opremu neku. Ja kupim sve one tabloide njihove. Donesem, poređamo ih po stolu u sali upravnog odbora. On tu veliko. I sve gledamo sad. Šta će odavde, dozvijemo odavde, markeri su tu. I tako formiramo grafički izgled.
svake stranice. I Đoka kaže jedan dan meni, Rajo, pa ne mogu ja to sam da radim, trebaju se radnici. Šta ti, ko ti treba? Kaže, jedan pouzdan pomoćnik i jedan zamjenik. Ko ti je to po tvom izboru? Kaže, to su ljudi koje ti ne simpatišeš mnogo, jer su loše se pokazali prema tebi. Ko ti je taj? Pa kaže, Dojo Vučićević i Sveta Marjanović. Pa šta? I ajde kad se nađemo onda u restoranu Kalinić, pa skroz kad se uđe restoran, s leve strane u ćošku, taj stoj je bio tu i tu smo se mi dogovorili. Ja pitam Đoku, Đoku, dobre, kako ćeš ti sad da veruješ o ime kad su jedan puta izdali, uvijek ćete izdati. Jedan bili pokvareni, uvijek će biti pokvareni. Ma kaže, Rajo, bit će pod mojom kontrolom. Na kraju se ispostavilo da je i on mene izdao i onda su me svi zajedno izdali, prodali, pokušali da unište na sve moguće načine, a svesredno ih je pomogao u sve u tome Dragan Đilas prvenstveno, a kasnije i Miroslav Mišković. E, o toj priči u drugom delu emisije, zato ostanite sa nama, vrlo brzo se vraćamo u studio. Bez ustručavanja. Kako je nastao Kurir? Kakav je on uticaj imao na javno mnjenje u Srbiji sa tvorcem Kurira Radislavom Rodićem, knjiga Silovanje razuma, možemo reći da je to nekako vezano i sa Kurirom. Jeste, brate, sve je vezano. Zašto ste želili da požutite Srbiju, a posle vam žuti za malo dođeše glave? Pa nisam ja teo da požutim Srbiju. Neće određena struktura građana Srbije da kupuje ozbiljnu novinu. Oni ništa ne razumeju kad to obradi ozbiljan novinar. Njima treba ono kratko, jasno, ubitačno. I ja sam rešio da napravim tabloid. I tako sam dao... Koristite neznanje i neukus mase? Ne, ne. Nego samo način informisanja. Vidite, gospodine, svaki čovek u ovoj... Da li je on Englez, Albanac, Amerikanac, Rus, Kinez, svejedno je. On voli da zaviri u tu život. A šta radi tabloid? Pa tabloid iznosi prljav veš iz tuđih života. Ne bi trebao tu manu da prevaspitavate, a vi je iskorišćavate i zloupotrebljavate. Pa nisam ja vaspitač. Ja sam biznismen. Ja gledam kako ću da napravim tiražnu novinu. Kažem, trgujete neznanjem, manama i neukusom ljudi. Ja ne trgujem, nisam čim, ja samo... Zarađujete još gore, zarađujete na tome. Ja samo hoću da zadovoljim njihovu želju da takvu informaciju imaju. Ne, nije to želja. To je... Šta je to? To je i loš ukus i nevaspitanje. Da se gleda u tuđe dvorište. Nije tačno. Pa šta je sad ovo ovde što gledate ove farme? Pa to je bljuvotina kako ja ne mogu da zamislim. Pa Mitrović i ostali Dejo Vučićević su samo vaše metastaze. Ne. Vi ste uveli to u Srbiju. Pa jesam. Pa, ali ja nisam uveo. I zaradili milione na tome. Nisam zaradio, to samo su mi otimali. Ja sam zaradio na drugi način. Nisam u medijima mnogo. Vidite, svi oni u Engleskoj, u Americi, u Nemačkoj, pa najtiražniji su tabloidi. Jeste, ali da li se ti tabloidi bave političkim uticajem i političkim marketingom i propagandom u Nemačkoj, Americi, Engleskoj i tako dalje. Kako da ne? Pa molim vas lepo, šta rade tabloidi kraljevskoj porodici? Pa molim vas, pogledajte. Samo pogledajte. Pa našli su dečija pesma za to. Prema tome, kratko, jasno, ubitačno, ono što narod voli da vidi, a to je tuđe dvorište, tuđ krevet, tuđe sve. Dobro, ali to je vezano, taj tuđ krevet je obično vezano za estradu. Te tračevi su obično vezani za pevačice, poluprostitutke, starlete i tako dalje. Ali vi ste ovde, vi niste... Znate kako je Kurir prvi put prodao 300.000 primjeraka? Ceo tiraž. Pa, ako se sećam, sa Severinom. Pa znate kako je to bilo? Došli negdje oko 12 sati Grga i ja u Užice, u kafaru, na autokomandi. I sedimo mi tu... Poručili... Je li ovo ekskluziva? Kako je Severina... Kako je Severina... Lansirana u Srbiji. E, to. Kako je postala regionalna zvezda. Ne, ja ne znam dalje. Samo ti pišeš što je bilo
tog momenta. I dolazi, sedimo na zvojici, poručili hranu, kad se uđe unutra, tu je šank, pa s deset strane. I prvi sto mi seli. Ja sam bio tu čest gost i on isto. Nešto pojedemo. Noć, radili ko magarci. I ulaze tri devojke iza mojih leđa, ja nisam ni primetio, a on pogleda u njih, a one govore dijalekt zagrebački. On kaže, gdje ste zagrebačice? One neke alapače, tu ovako drugi sto dorasti sebe i on s njima nastavi, ode on kod njih. I to ovo nikom nisam pričao. I dolazi, zove mi neke, dođi ovdje. Dođem ja tamo, jedna od njih, nisam ja znao ko je to. Kaže, kako ja da postanem gospodine popularno u Srbiji? Pa rekao, snimiš porno film, ti si popularno rodno. Bez veze, posle jedno 15 dana stigo CD sa snimkom i emitovano i prodato 300.000 primjera. Ko je bila ta osoba? Pa buduća Severina. Ja. Ali ja to nisam znao, ni kako se ona zove, ništa nisam znao. Niste prepoznali Severinu Vučković? Pa, nije tada... pa ona nije postojila tada. Tada je niko u Srbiji nije znao. Mm-hmm. Ni Grga, ni ja, niko nije znao. Ona je postala popularna tek posle toga pornofilma. Dobro, mislim, bila je pevačica, imala je čija, neke Zagrebačka. Hitove. Pa... Zagrebačka. Ja mislim da i... Pa raspitajte se, uđite malo u analitiku, znači kao Google-u i vidjet ćete kad je postala popularna. Mm-hmm. I vama je Severina rekla, nije pitala rekla, vas je za... Dobro, vama je, pa mislim vama u tom društvu. Da, u tom društvu, da. Ja sam joj odgovorio, napravi to. Vi ste joj dali marketinški savjet da je... Ne, ja sam rekao lako... Da je preko pornografije lako ne, ući... Ne. Pita ona, kako ona da postane popularna? Pa to je bilo zezanje. Mm-hmm. Eto, snimiš lepo film porno i mi to objavimo i ti si popularan. Odakle vam CD? Pa od Donove. Ko je Donove? Pa Donove, ko je? Iza Slanika. Iza Slanik. Evo što da nam kažete pa ne nešto to da kažem. To ne približnije. Ne tražimo od vas na izvor. Iza Slanik. Ali čiji? Njen ili njegov? Njen. Njen. Mm-hmm. To je njeno smišljena, mm-hmm. smišljena akcija mm-hmm. bila da mm-hmm. preko porno snimka se probije tako. U regionu. Mm-hmm. To je to. Pa to i danas rade. Pa to vam kažem. Vi sada šaljete poruku, ili imate čerku, ili imate snaje? Imam i čerku i unuke sve. I zamislite da vaše unuke žele da postanu popularne, slavne. Pa ne želim slavne. Ja to, pa nisam ja to forcirao. Ali dajete, pa ali dajete model ponašanja? Ne. Kako ne? Ne. Ja sam želeo uvijek da svako... Vi ste rekli Severini, završite neke škole, pronađite nešto. Ja ne kažem, nešto. Pa ja vas pitaću. Pa pitala vas žena, mlađa žena za savjet, pita starijeg čovjeka kako... Ja sam rekao, pošto je se ona neozbiljno ponašala, mm-hmm. kako je ona prema Svecu i Troparu. Kako je pitala, takav je odgovor dobila. Mada je ona dalmatinka, ne znam šta je... Ne znam ja ko je ona ovo. Ne znam šta je radila sa ja zagrebačkim znao... akcentom. Možda je dalmatinski bio. Ja nemam pojma. Nije dalmatinski bio. On je tako njih nazvao, zagrebačice. I ja nisam znao kako se ona zove. Nisam ja ne pitao. Ja sam mu rekao što mislim. Što da ne kažem? Ja se sjećam dana kada sam video te slike, ja nisam mogao da verujem, rekova, nije valjda, da to je bila 2004-2005 godina koja tako je nešto bilo, da. Ja nisam mogao da verujem da će takve slike izaći u jednom dnevnom listu. Pa što da vidjet ću? Mislim, ja nisam moralista, ali prosto je to za mene bio šok. Pa što da ne? Što da ne? Pa što da ne? Što, to je sve teče pesma u odnosu sad ono što vidite. Pa vi ste, kažem, pa vi ste tu grudvu zakotrljali pa i sada je Srbija pod lavinom. Jel mogu ja da kažem što još? Evo. Kažete. Pa ja se sve u šali i u zezanju završavam. Ja to ošte ništa ne shvatam ozbiljno mnogo. Jer ako vi sve to shvatite kao mnogo ozbiljno, uh-huh. vi to onda imate te gobe, k srcu sve primite. Ja, da sam ja tako razmišljao, odavno bio u Lazi. Mislim, Laza Lazarević, klinika. Pa znate šta, neodgovornost je najbolji čistač savesti. Dakle, ja sam nešto uradio, a šta se desilo posle toga, ne. To mene ne interesuje. Ja se ne osjećam ošte odgovornim, ja sam samo uveo tabloidno novinarstvo. Inače, malo li je? Inače, pa to je kratko i jasno ubitačno. Pa. E što su oni izvitoperili? Pa to je jedan kriv što je Dejan Vučićević izvitoperio sve živo. Što je onaj, sve su oni, da vam kažem nešto, svi su to amateri koji prave kopije originala. A nikad ne može original da se iskopira. Svi su pokušali da unište Kurir, a niko nije uspeo. Što? Ja vam kažem, ono što je Dinkić uradio ekonomiji Srbije, vi možete da se optužite da ste uradili novinarstvo Srbije. Nisam.
Pa to narod voli. Jer, pa, narod voli. I ako je Dinkić materijalno osiromašio Srbe, vi ste ih duhovno osiromašili. Sad niko više ne čita ni ozbiljnu novinu. Ja sam samo njima pokazao ko je ko i šta je šta. I zato sam stradao. Pa što ja kažem da je neka... Ne mogu da vam pričam šta se noćas dogodilo. To je bio... To je šou šta se noćas dogodilo. Bez ustručavanja, bez ustručavanja. Ne mogu. Jedna naša dama otišla je tu... Nema dama, ime. Ime. Neće, ona je aktuelna. Ne interesuju me ove koje su neaktuelne. Ime. Što? Zato. Noćas... Što se ovde ništa ne skriva. Ja lego spavam i negde oko pola 12. Zvoni mi telefon, nemam pojma ko je. Javljam se, moli me, plače žena s druge strane. Ko je to? Pitam, kaže Jelena Golubović. Šta je bre Jelena? Pa kaže, evo na aerodromu sam, neće da me puste u avion. Što neće da puste u avion? Ne znam, plače žena. Ja zovem neke ljude, tamo urednike, reko, ja, vidite, pomilostite ženi. I od nje stiže posle pola sata. Navodno, avion je imao previše putnika, prodali i više karata nego što može da primi avion. Pa šta ja imam? I ona žena posle zahvaljuje se urednicima, zahvaljuje se meni, zahvaljuje se... Šta ja imam protiv? I noću ne možeš da budeš miran od takvih krpelja kao što je ona. A, vi ste ih napravili zvezdama, dakle, ta Jelena Golubović, pa posledica. Ne možemo da nađemo neku normalnu osobu, nego... ženu koja je svoj život podredila reality program. Pa nemam pojma šta je reality, ja nisam to nikad gledao. Ali, da vam kažem nešto, treba pomoći svakome, bez obzira ko je koji, šta je šta. Okay. Ja to nisam nikad gledao, pomoći, da pomoziš nekome. Ne lansirati ga, ne napraviti ga nisam ja napravio, modelom ponašanja. Medijski, ja sam napravio Tomu Nikolića, medijski. E. Ja sam napravio Tadića, medijski. Ja sam napravio Đinđića, medijski. Napravio sam i sve. I kako su mi vratili? Pa ovo su poštenije pet puta žene, one te ošamare, sva što ti kažu, ko prave lapače i ništa, smijem se samo. A ovi šta mi rade? Dobro. Pucali mi u kuću, stavili pištolj na čelo, pištolj u usta, palili mi auto, bombu pod auto. Pa molim vas lepo. I to pošteno. Dobro. Pa između političara i prostitutke mala razlika. Znate šta je mene zvala Olivera Kovačević da gostuje u emisiji. I jednom momenta je pita, uživo bila emisija, Rajo, ti poznaješ sve ove novinare. Šta misliš ti generalno novinarima? Ja sam rekao, Polja, pa to su bre prostitutke, su časne sestre po moralu u odnosu na veliku većinu novinara. Ona skočila iza parafana, smeje se, pa kaže ti si ludak 100%. Pa nisam ludak, ja samo govorim istinu. Kako se ponašaju? Čast izuzecima. Ima častih, poštenih, profesionalnih, ali to je velika manjina. Kako Kurir postaje najtiražniji dnevni list u Srbiji? Pa zato što je govorio istinu jasno, kratko, ubitačno. I što nismo imali dlaku na jeziku. I što je, na primjer, bilo koji novinar, kad dođe, nema ove, kako se kaže, kontrole šta će i kako će. Jel ti odgovaraš za to? Pusti to. Si proverio? Jesam, pusti to. I svi koji su tužili Kurir, dok mene nisu uhapsili, niko nije dobio spor. E, kad su me uhapsili, onda su počeli i sudije da budu drugačije. Kako ste uspjeli da izbjegnete sudbinu Ive Pukanića? Pa, geometar, Bog. On je takav kakav je. A ko vam je namenio tu sudbinu? Pa, tu sudbinu su mi namenio... Pa, prvi Goran Vesić. Pa, evo, vidite, u mojoj izjavi koju sam dao pred policijom, kad su mi bombu pod auto stavili, ovo je moj radni materijal knjige. U toj mojoj izjavi piše jasno, beba, pitali mi policajci, ko može, koga ja sumnjam, da mi je podmetuo bombu pod auto. Ja sam, evo je beleška službena koju sam dao 18.7.2003. godine. KU9925/03. A automobil vam je dignut u vazduh 6. juna 2003. Tako je. Evo, dao sam na, koliko je ovo strana? Je li trajala tad sablja? Šest strana sam dao. Sablja je prošla. Znate kako je to bilo? Ja imam akceptni nalog od Đinđića da imam obezbjeđenje plaćanja. I kaže meni, došao ja, usvojen je nov zakon
u tom zakonu piše više ne važi sredstvo obezbeđenja plaćanja akcepti nalog. Ukida se 1.7.2003. godine. Ja vidim šta da radim. Napišem ja dopis Čedi, evo imam u toj knjizi piše Čedi, onome Živkoviću iz Niša, Zoranu i Žiki Anđelkoviću. Rekao, gospodo, dajte mi novo sredstvo plaćanja, menicu po zakonu o menici, da mogu da bude sigurno da će nekada mi platiti to. Evo ga, tu je negde dopis. I oni meni ne odgovore. Evo ga, dopis. Potpisala, primila ga neka Todorović njihova. I ništa, dolazi taj Grga, koga sam pominjao više puta, pokojni Dragan Vlaković s jednog prijema i kaže meni, šefe, pozdravio te Čeda. Što me pozdravio? Pa kaže, šta je hteo? Kaže, pa rekao ti je nek ti plati potpisnik. A potpisnik ubijen. To je potpisnik je bio Zoran Đinđić. I ništa. Dođe vreme, a ja umeđu vremenu pošaljem Narodnoj banci da vidim da je to sve čisto, evo. Sve imam papire da je provereno od Narodne banke, overeno da sam ja, da je legalni dokument, da je sve to čisto. Međutim, oni imaju vlast. I oni nateraju, kad sam pustio pre pustanja akceptnog naloga, odim ja kod Ljube Mihajlovića u Komercijalnu banku. I ja kažem njima da ću pustiti akceptni nalog. Oni kažu, evo ti si lud, ubit ćete. Što da bi ubio? Pa neće ti pare plate. Kako neće, ja sam i doveo na vlast. Kako neće? Pa pare. Obeća mi Đinđić. Ma kaže, Rajo, evo ga, Narodna banka overila i ovo overilo da je to sve legalno, čisto sve. I ništa. Kad sam odlučio da pustim akceptni nalog, dođem jako Ljube, Sedo Tulikić njegov i kaže, Rajo, mi se tebe odričemo, ne možemo više s tobom da poslujemo uopšte, jer ti si čovjek ludak. Što sam bre ludak? Pa ja vam rekao, ajde vi, oprostite mi, vi ovo kao banka možda da oprostite, da lakše ćete podnesete, nego ja gubitak od 5 miliona evra. A vi ste jedan od osnivača Komercijalne banke. Ja sam je izmislio. Izmislio je Mirko Borovčanin, Đorđe Radičević i ja. Kao deo Jugobanke, ili tako? Ne, to je, ispričat ću i to sad. I kaže Likić, ma beži bre, više da te vidimo. Odem ja ujutro i pustim akcepti nalog. I stigne mi izvod prekostra, jedno 10 metara ovako, u roli je bio tada papir, onaj faks. Majko, šta je to? A ja nisam znao to. Ja sam blokirao centralni račun, a centralni račun je automatski blokirao sve podračune u cijeloj Srbiji. Sve odbore, pododbore, mesne odbore, regionalne, okružne, šta ja znam koliko oni imaju odbora. I sve sam ja to blokirao. I zove me Kljajević, Goran, predsjednik suda, privredno. Rajo, bre, šta si to zabrljio? Šta sam bre zabrljio? Pa kaže, dobio sam neki nalog da osvojimo neku prirodnu meru, falsifikovao si i akcepti nalog Demokratske stranke. Đinđić je potpis je falsifikovao. Kako ja falsifikovao, potom je dao Đinđić. Donela bi Gorica Mojović, a običe mi Đinđić. Kaže on, ma Rajo, preko Gorane, sila Boga ne moli, Bog silu ne voli. Ako moraš, moraš, šta da radimo? Tako je to. I ništa. Goran je to lepo dao tamo sudiji i to je sudija donela. Imam ja to rješenje. Sudija Tatjana se mislim zove. Ona je donela tu prirodnu meru i ona je morala po nalogu te više sile koja se zvala Demokratska stranka na vlasti. Znači kao što je Ratko Krsmanović zvao Milenu Arežinu, tako Goran Vesić sada zove sudije. Zvao ovoga. Gorana Kljajevića. Koji izvršava njegove naloge. Da, pa me. I, znači, struktura se nije promenila. Samo figure i frizure. Julovski način vladanja preuzeo je Goran Vesić. Da, pa me. I sad ja, tražim to, kako zvala ta sudija, Tatjana. I ja pustim to sve, kao što sam rekao, i dolazim. Sada da vidim šta će dalje. Nedelja, mislim da je bio 6. jun, vraćam se ja iz sela i zovem Kačarevića da sedemo, da se dogovorimo, on i ja u Avalici na autokomandi
u restoranu, ko sutra šta radi. I sjeli nas dvojica tamo da večeramo i jedan puta je eksplozija da se bi svi zagluveli. Međutim, izlazim ja da vidim šta je. Vidim moje auto u plamenu. Plamen je od 10 metara visok, ne razumem šta je, ali tog momenta meni se noge osečene. Ja ne znam šta, nisam do tada znao šta znači osekli mi se noge. Ne. Ja sam prvi put u životu u praksi video osekli mi se noge, kako to izgleda. Da mi nije bilo tu stolice, na onim stepenicama ovde, ja bih pao. I ja sedim tu, posle par minuta dolazi neka devojčica. Ja pitam, ko si ti? Kaže, ja sam novinarka. Čija si ti novinarka? Kaže, Pinkova. Posle jedno 10 minuta, 15 minuta dolazi vatrogasci. Posle jedno pola sata stižu policajci. A svo vreme tu jedan čovjek u duksu na levoj strani stoji i biče kako je on policajac, on će ovo... Kako su došli pravi policajci, nema nikoga. A oni došli u njim belim džipovima, da li beše... Pajero, aha. I mene vodi... Pazite, kako su oni znali tog momenta da je moje auto? Moje auto, to je italijanske tablice auto. Moje auto je italijansko. Onda, Mercedes, italijanske tablice, znaju da je to moje auto. I mene uzimaju i vode me da me slikaju ispred džipova. Što me vode. I posle jedno 10 minuta, 15, meni zvoni telefon. Ja pitam ko je, neki drugari se javljaju, jedan, drugi, treći. Šta je bre ljudi? Bre? Kaže, Rajo, šta je to? Otkud neko vi znate? Pa kaže, evo, sve televizije objavile. Kako je, gospodo draga, tog momenta, u momentu eksplozije mog auta, bila kamera usmerena od nekud u moj auto da vidi, da snimi i da to emituje. A ko je prvi emitovao? Pa svi. Kažu da se prvo videlo na Pinku. Ne znam ko je prvi emitovao. Ne znam. Ja sam samo dobio informacije telefonom. I ja posle tražim taj snimak. I nisam mogao dobiti nigde snimak. Dok posle više godine od tada nisam zamolio Igora Avžnera da mi negde nađe i on me našao i dao. Tako sam ja dobio snimak. A kako povezujete Gorana Vesića sa... Pa ko bi meni trebalo podmeti bombu pod auto? Ko? Ko je sam nekom dužan? Pa svi su meni dužni. Kome sam ja dužan? Molim vas, gospodine, ja nisam nikada želeo da gradim biznis, da gradim svoju sreću na tuđoj nesreći. Nikada. Jer ne mogu to da uradim. A on, beba ili čeda, ja sam to u izjavi policiji rekao, nikad to nije bilo. A ovo nisam vam ispričao. I umro je meni ujak. Kačarević je stric, meni ujak. Miša. I sad policija me zove da donese dokumentaciju o dugovanju Demokratske stranke. I neki Jovanović bio taj inspektor, neka Ana. I ja dam im prvi dan. Kaže, dođi sutra, donesi nam ostalu dokumentaciju, dali mi spisak. Ja sutra donesem tu dokumentaciju. I ako idemo sa Kačajević i ja da na sahranu meni je ujak i njemu stric. Kaže, ne može, on može ide, ti ne može. Što? Ti, kaže, ideš na poligraf. Ja idem na poligraf. Što ja idem na poligraf? Kaže, tako je stigao nalog. Što? I mene odvedu negdje gore u neki hodnik, u ćošku jednom hodniku, dugačak hodnik, jedno 30 metara. Sedi jedan čovjek u ćošku, u jednom stoličnju, stalo posmata mene. Ja idem normalno, šetam. Šta da radim 3 sata? I posle izvrstvog vremena dolazi jedan policajac koji je radio sekte. Mislim da se on zvao Zoran. I ulazi unutra, kaže meni ulazi unutra. Ja ulazim tamo, taj čovjek što sedi tu, sedi tu jednom kao otoman, tako nešto. I stave mene na ono, stave mi sve žive one hieroglife njihove i sve, onaj mi, pita me svašta taj policajac. I kaže meni, prošao si. Ja ne kapiram, ja ne znam šta to znači prošao si, ja nemam pojma šta je to. I ništa, završi se to, odem ja. Posle jedno 10-15 dana, opet taj moj grga, pokojni Vlahović, kaže me, šefe bre, tebe, ti si rođen po sredstvu za zvezdom. Što sam rođen? Ti bih živio više sreće nego... Šta bre, Grgo, šta sam radio? Pa kaže,
pozdravio te Zoran, taj policajac, što? Pa kaže, tražili su 3 sata nekog čoveka koji će da tebe tamo radi poligraf. Nisu ga našli. Pa bi doživeo sudbinu Tapija. Kako bre Grgo? Pa kaže, plan je bio Čeda Jovanović je tamo ili ovih beba, ne znam ko je dao nalog da te tamo spakuju kod Tapija. Što bre da spakuju bre Grgo? Pa loši, kaže svjedok. I tako sam ja preživeo, zahvaljujući tom Zoranu, koji mi je rekao to Draganu Vlakoviću Grgi, da sam ja ostao u životu srećan, nisam doživio tu sudbinu. Tako je Bog ili geometar to odredio. Ostale neverovatnosti života gospodina Rodića u sljedećem delu emisije, zato ostanite sa nama. Bez ustručavanja. Ponovno smo u studiju KTV televizije. Radoslav Raja Rodić, gost emisije Bez ustručavanja. Kurir je postao moćno glasilo u Srbiji. Sa njim žele da se obračunaju mnogi delovi vlasti. Ne samo Dinkić, već oni vezani za Demokratsku stranku. Vi ste u knjizi napisali da je Skupština Srbije donela takozvani Rajin zakon. Je li to direktni obračun ministra Dinkića preko Skupštine Srbije sa vama? Pa tako su mi rekli. Da je to tako i da je on uslovio tadašnju vlast. Ja sam tada napisao javno pismo i u Kuriru i u Glasu i objavio ga 31. augusta 2009. godine, gdje sam zamolio predsjednika da to sam objavio tačno u knjizi. Ali sam samo bi citirao Jesor, rekao sam mu sljedeće. Nije Kurir najtiražniji list jer je najbolji, već zato što je Srbija, što je Kurir Srbiji posljednja nada da će nešto da se uradi u interesu ovog naroda. Ako čutite zbog ličnog obračuna vašeg ministra sa mnom, ja ću vas razumeti, ali ako čutite i gledajući kako Srbija ponovo tone u mrak strahovlade u kome se samo glavonemi sreću i pošteđeni, ja vas neću razumeti. I Srbija vas neće oprostiti. Srbija vam neće oprostiti i nije vam oprostila. Je li tako? Pa kome zavisi? Pa Tadiću, ovo je pismo Tadiću. Javno pismo Tadiću. Da vidimo što je to radio. Ali, pošto je Boris Tadić čovjek koji nije se mešao u svoj posao, on je čovjek koji je bio marioneta. Kao i većina svih političara koji su. Pa marioneta samo nije srpski Srbin. Ko zna čije? Ja to nisam proverao čije. Srpski nije sigurno. I sad, on je, da bi mogao da vlada, njemu su oni koji su ga doveli na vlast. A ti koji su ga doveli na vlast, oni su ovdje identifikuju kao Atlantski savjet. Kobijagi, to je neka nevladina organizacija. I vi mislite da je Atlantski savjet doveo Tadića na vlast? Ne. Ja mislim da su oni koji su preko Atlantskog savjeta ovdje upravljali doveli Tadića na vlast. A koji su ti? Pa u strane razni uticaji. Ali, taj savjet imao je svoje članove koji su bili vrlo, vrlo visoke funkcije u Srbiji. Kao što je, na primjer, Slobodan Homen. On je bio sekretar u Ministarstvu pravde. Da, po me. To nije neka visoka funkcija. To je mnogo visoka funkcija za operativu. Pa jel znamo sad ko je sekretar Ministarstva pravde? Ma mene ne interesuje uopšte sad ko je, ni onda me nije interesovalo. A ja vam govorim operativno, kad se da nalog. Ministar ne da nalog, taj sprovodi. Hoće rekao da zove ministra da ga pita da li je to tako ili nije tako. Dalje? Neće. I onda su bili svi ostali tu uključeni koji su tada bili članovi razni. Pa, na primjer, i ovaj sa Čukarice, kako se zove ovaj što drži Čović, Nebojša, i on je njihov član. Pa onda bivši Bubalo. Ministar. Ministar. Pa, na primjer, pa onda ministar vojni. Onaj što je bio, i on je bio član Atlantskog savjeta.
Ma ovaj... Dragan Šutanovac? Ne, i on Šutanovac, da. Pravoslav Davinić? Davinić, i on. I onda ne vladaju, jel? Ma nemoj. Pa oni su bili... Šta, sporedne figure? Ne sporedne figure, u drugom ešalonu čak i u svojim partijama. Prvoslav Davinić nije bio... Ma nije to važno, važno je šta oni operativno radi. Ali ko donosi odluke? Po odluke dolazi Paja Patak. Paja Patak da tačno zadatak Paji Patku, a Paja Patak svojim pačićima. Tako to funkcioniše, gospodine. Ajde da vidimo... Evo, samo da ja kažem nešto još. Da bi mogli mene da terorišu kako oni hoće, nisu mogli nikako drugačije da urade nego da me proglase državnim neprijateljem, broj jedan. A da bi to uradili, oni su morali da angažuju Savet za nacionalnu bezbednost, gde je predsjednik Republike Boris Tadić, predsjednik vlade Mirko Cvetković, onda ministar odbrane Dragan Šutanovac, ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić, ministar pravde Snežana Malović, načelnik generalštaba Miloje Miletić, direktor službi bezbednosti Saša Vukadinović i Svetko Kovač. Pa dobro, to je telo koje se bavi bezbednostnim pitanjima. Molim vas, tu su bili svi uključeni direktori službi bezbednosti, načelnici uprave policije, republički javni tužilac, tužilac, onda direktor uprave carina, rukovodioci svih drugih državnih organa i institucija. E, to je bilo da se donese krovni zakon, krovna odluka. Nije valjda to zbog vas? Zbog mene, brate mili. Samo zbog mene, to i jeste problem. Tu je bio glavni toga... U to vreme se hapsio Karadžić, hapsio se Mladić, problemi na Kosovu i vi formiranje Saveta za nacionalnu bezbednost vezujete za sebe. Ne, on je postojao, on je postojao. Ali nije bio angažovan toliko za sve njih kao što je bio angažovan za mene. On nije kao telo funkcionisao tako. E, da bi to mogli da urade Tomo Zorić kao potparol i ona druga što je bila potparol suda, Ramić. Njih dvoje su dobili zadatak da sve prljavo što ovi napišu, oni to promovišu u ime države. Šta to znači? Ja izašao sam iz pritvora i odem kod Tome Zorića. Rekao, Tomo, šta si to radio, zašto si to radio? Kaži mi onako iskreno kao čovjek. On kaže, samo kratko, Rajo, ne misliš da sam ja to izmislio? Ja sam potparao. Meni donesu na pismo i ja to sam mogu da pročitam i da da medijima. I ništa više. Pa to Beba kaže, ja sam direktor biroa za komunikacije, meni šta je davala BIA i MUP, ja sam to plasirao u medije. A ko je u BIA to izmišljao? A ko je Tomi Zoriću? Bebin kolega. Koji je po istoj funkciji na drugom, po istom zadatku na drugoj funkciji. E vidite sad dalje. Da bi oni to uradili kako treba, kompletnu funkciju koordinacije progona i terora nadamnom u svojstvu glavnog štaba za progon preko biroa za koordinaciju službi bezbednosti, kojima je, pored Borisa Tadića, rukovodio šef kabineta Miodrag Rakić, a čiji su stalni ili povremeni članovi bili Mirko Cvetković, tadašnji predsjednik vlade, Dragan Šutanovac, tadašnji ministar odbrane, Miloje Miletić, generali i ostali, ali je bio iz Snežana Malović, Svetislav Đurović, Rodoljub Milović, a po potrebi i šef kabineta Mlađana Dinkića, Ivica Kojić. To je onaj i šef kabineta Ivica Dačića, Branko Lazarević. A to je onaj sad Ivica Kojić koji je šef kabineta kod Vučića. Kojim slučajem? Šta mislite, a? Pa, mnogo je Vučić nasledio iz prethodnog perioda. Pa ne znam. Ali da bi to moglo da bude kako treba, on je formirao prvu grupu za određenu, ima spisak, u knjizi piše šta su oni kao zadatak dobili da terorišu. Pa druga, pa treća, pa devet. Vi to sad navrajate članove Tadićevog zločinačkog udruženja kako ste naveli u knjizi. Jeste. I cilj ste bili vi. Da. Ne samo ja. Nemam problema, kao što sam tražio imena ovih nebitnih ljudi, tako tražim imena ovih bitnih ljudi. Nemam problem da se ovde pročita bilo koje ime. Ako želite, možete i to. Ne želim, ne moram. Piše u knjizi sve. Ok, piše u knjizi sve koje postoje 9 ili 10 ešalona tog zločinačkog udruženja, kako ga vi nazivate. Proveli ste 22 meseca u pritvoru. Da.
Koga optužujete za to? Direktno? Direktno optužujem sve njih. Zašto? Ili pojeo ovčicu ili oklodo koščicu, tako kažu moji šumadinci. Sve jedno što je ko radio, te grupe su zato i objašnjene u knjizi. Da se zna da ne može, nije moglo se dogoditi nešto u Ministarstvu pravde bez znanja ministara. Nije moglo u poreskoj policiji bez znanja prvog čovjeka poreske policije. Nije moglo u poreskoj upravi, nije moglo u tužilaštvu bez znanja ovoga. Sve se to koordinirano radilo. Zato je to tako precizno ovdje i objašnjeno. Abolira ste Aleksandra Vučića kad mu je ona Radmila... Pa nije on meni abolira. Radmila Višić radila iz njegovog ministarstva, pa ste rekli Vučić to ništa nije znao. Nisam ja abolirao. Nego? Tako bilo. Tako mi je rečeno. Ko vam je to rekao? Pa Voja Šešelj i on. Pa on vam je sam rekao, nemam ja ništa s tim. Tako može i taj Dinkić da kaže, ne znam ja šta je radio u nekom mom ministarstvu. Oni su ovdje napravili dogovor. Pa nije meni džabe zvao Ivica Tončev da kaže, Rajo, spasa ti nema, ne dolazi. Ne može niko te spase. Nije mi zvao Igor Avžeš džabe. I vi planirate, odnosno odlučujete se na potez da uzvratite udarac? Ne. Ne, ne, nekak udarac. Samo malo. Ja sam hoću da se zna ko je ko i šta je šta. Okej, ne, ne, ne. Pa ova knjiga je i pisana po meni kao da ostane kao svjedočanstvo jednog vremena. Tako je. I da se zna ko je šta radio. Evo, 101 poljski policajac bio u progonu 2009. godine. Sve ste naveli. Imena. Sve ste naveli. Službene legitimacije, sve. I sudije, i tužioce, i policajce, i čak i generale, generale policije, generale vojske. Nije nikakav problem. I ministre. I premijere. E, evo i Andreja Vučića koji je bio slikan na ulazu kod nas. Evo ga i Vučić, Aleksandar, 2009. godine slikan tu. Upravo to želim i, da... Evo ga i ministar Stefanović i on je tu. Tadašnji... Pa ja nisam kriv što su oni bili tu da deklarativno pomogu, a operativno nisu pomogli ništa. Okej, e sada. Vi ulazite u jednu kombinaciju koja je mogla da vam se isplati, a to je da srušite Demokratsku stranku i da izvedete kontrarevoluciju, dakle, 5. oktobra i da dovedete... Ja! A ne vi, vaše udruženje, reći ću koje. I da dovedete srpskog Srbina na vlast da ispravi sve nepravde ovog zločinačkog udruženja koje je vladalo od 2000. na ovamo. Vama Miroslav Mišković kaže, čovjek koji će doneti rješenje, čovjek koji će doneti spas i meni i tebi je Tomislav Nikolić. Je li tako bilo? Nije tako bilo. Nego? Vidite, gospodine, mene je Mišković zvao redovno, najmanje jednom nedeljno, da dođe kod njega da mu pričam šta se događa. Pošto se ja svuda krećem i on kaže, puno puta mi kaže, što ne mogu ja kao ti. Ja nisam nikad branio, nek ide i on. Ali, stalno mi kaže, Rajo, bre, došao nam do guše ovaj, kako zove, Tadić. Šta da radimo? Koga ćemo da... Koja je godina to, 2008? 2008. Početo, 2007. je početo, ali 2008. je bilo. Pa ako nemam pojma čovječa, što ja znam, ja nemam nikoga. Kaže o meni, daj, moramo nekoga. Kad god sam na tu temu s njim razgovarao, uvijek je bio tu Miša Meko. Koja je njegova funkcija, o tome ja nikada nisam ni saznao, niti pitao. A on je mene uvijek zvao preko sekretarice ili šef kabineta, šta mu je bilo jedna plava dama, ne znam ko je ta. I jedan dan sjedim ja u hotelu Moskva i zvoni mi mobilni, kaže Miško, Mišković Miroslav, Rajo, imam rješenje, dođi. Nisam znao nikako rješenje, ni o čemu se radi, ništa. Ja ako samo da popijem kafu, završim i uzim taksi i odlazim. A on sedi, to je se dogodilo, pošto kad sam ulazio ovako, on imao je zgradu istog zapada okrenuta. Levi kabinet mu je bio beli, ovamo zapadni, desni istočni. I ulazim u istočni kabinet i tu je veliki ovako sto, jajasto ovalni i s one strane sedi Beko i on. I on kaže ovako, Rajo, imam rješenje, naš čovjek, Šumadinac, da ga pomognem. Koji ti je rekao taj? Kaže Toma Nikolić. Ibre, nije ti neki čovjek. I kaže on, slušaj, kaže, Miše i ja ćemo da ga pomognemo logistički i finansijski, a ti ćeš medijski. Pa dobro. I, pa ništa, kaže. Dogovorio mi napravio plan. Šta će, kako će, ko, kada. I ja preuzmem tu obavezu. I ja
dogovoreno je bilo kad to treba da se uradi, da će dobiti signal. Kako? I ja sedim u seki pečenjari iza Avale, tamo između Vrčina i Ripnja, na Kragujevačkom putu, sa Žikom Trešnjom, mojim komšijom, i sa Rajom, filozofom, neki Raja Nestorović. Još neko društvo bilo, neka Jagniće pečenje bilo tu. I dobijem ja taj znak da treba da krene. Ja javim svima koje sam već pripremio unapred, kreće pozitivna kampanja za Tomu Nikolića. Niko mi to nije platio, nikad niko ništa nije tražio, samo malo, samo malo. Da. I tako je Toma Nikolić postao zvezda. Kasnije mu se pridružio u svemu tome i Vučić i tako je to bilo. I na kraju, kad se sve to njihovo završilo, oni počinju da formiraju organe upravljanja. Zove me Vučić. Kaže, Rajo, da se nađemo kod tebe u restoranu u petak uveče oko 7 sati. Da se nađemo. On je zaboravio da svakog petka kod mene je bilo društvo, ono, besplatno sa svakim druženje u maloj sali. A mi smo bili u jednom separeu gde ima 10 osoba. I dolazi on i Toma, a ja poveo mog sina Aleksandra i poveo Radeta Jerinića, koji je bio glavni urednik u to vreme Kurira. Jer političari su to, ja ću da i oni budu imati svedoke. I ništa, završi se to razgovor. Oni meni nude da budem član predsjedništva. Ja sam se zahvalio jer ja nisam za politiku. Dokle god ste vi na patriotskoj liniji srpskoj, ja ću biti tu. Kada osetim da niste, ja više nisam uz vas. Čisti računi, ja od vas ništa ne tražim. I to mi je jedna od najvećih grešaka u životu. E, sada ćemo o toj greški. Odnosno, kada sam rekao da ste se stavili u službu jedne političko-ekonomske organizacije koju su činili... Nisam se stavio. Sad ste rekli. Ja sam i pomogao. A drugo je kad se ja stavim da sam njihov, onda se ja stavim u to. Ali ja sam ih pomogao koliko sam smatrao da treba pomognem da bi se nešto u Srbiji pozitivno dogodilo. Tako je. Aj mi navedite jedan tabloid, pošto ste učili iz engleskih, nemačkih i tako tabloida, koji se stavljaju na jednu političku opciju ciljano. Svi. Nijedan. Svi. Koji? Svi. Naprimjer. Pa svi. Molim vas. Svi. Eto, imate vi u Nemačkoj, zna se koju političkoj opciji pripada koji mediji. Naprimjer. A ja nikome ne pripadam. Ja nisam hteo da pripadnem nikad nikome. Samo sam hteo da oni budu normalni ljudi. Dok su normalni, ja sam uz njih. Čim nisu normalni, nisam više uz njih. U knjizi ste rekli, dakle, razbili ste famu, a tu famu je počeo da razbija i Miroslav Mišković u svojoj knjizi, da on nije pomagao Borisa Tadića i da nije pomagao Demokratsku stranku, nego da je kontra, da su Miroslav Mišković i Milan Beko pomagali kampanju Srpske napredne stranke Tomislava Nikolića i Aleksandra Vučića i da su ih oni finansirali. Vi to tvrdite. Ja to slušao ušima, gledao očima. Znači, tajkuni u Srbiji su finansirali kampanju Srpske napredne stranke. Verovatno. Ja pre svega, gospodine, ja nisam tajkun. Ne, pa ne govorim o vama. Ne, ja govorim o Miroslavu Miškoviću. Miroslav Mišković je meni rekao, naš čovek, Rajo, Šumadinac, da ga pomognemo. I taj Šumadinac je bio najlošiji čovek od svih političara koje sam sreo u životu. Je li tako? Tako. Ali vi ste svoju novinu stavili, mogu da kažem, u službu kampanja. A ne samo novinu, sve sam stavio zato što sam srcem i dušom bio uz nešto što treba da bude normalno u Srbiji. Ja sam se zato borio ceo život. Gospodine, pa ja ne mogu da se borim da sutra dođe neko ko je protiv interesa ovog naroda. Ja to ne mogu. To je jedini motiv, ja drugi motiv nemam. Niko mi ništa nije platio. Pitajte Aleksandra Vučića da mi je nekad nešto platio ili uzvratio. Ništa bih tražio. Dobro, zašto ste se razočarali u Tomu Nikolića? Pa zato što nije čovjek. Što je gmaz. Po čemu? Pa evo, gospodine, ima više. Stvari, nešto ću ispričati što nigdje nisam rekao. Ja sam ktitor, kad Milija ktitor, koji se zove ktitor, nije znao šta je to ktitor. Ali ja se time ne hvalim. Ja sam čovjek koji pomaže svoj rod i narod. Uvijek. I ja sam u Stragarima imao jednu fabriku Stragarit. Nju sam kupio 90. godine. Po Ante Marković zakonu. I tamo sam pomagao sve te manastire Blagoveštenje, Voljavču i ostale.
Svetog Nikolu. I jedan dan, pošto sam često, taj manastir Voljavča, to je manastir gde je Karađorđe održao prvi sovjet, tako se to zvalo, prvu vladu savremene Srbije. I mati, tamo gde sam ja dolazio, Tajsa se zvala, ja sam često bio tu, pomagao sve, odvodio sam tamo Čedu, Markovića, Miru, Levića, Miću, Harmonikaše, najuglednije ljude iz tog okruženja sam tu dovodio da se druže ljudi, da bude normalno. Trebali im džip, ja sam im kupio Ladu, treba im traktor, ja sam obezbedio, treba im ovo, šta ja znam, sve što su tražili, ja sam obezbeđivo. Međutim, jedan dan ja dolazim, a kad god sam odio muziku, ta Mati Tajsa mi kaže, Rajo, nemoj bre, mi ovdje imamo svoj mir, nemoj mnogo dugo to da traja. Ja sam voleo da to bude u manastiru. I tu ima jedna soba gdje je Karađorđe imao posebna vrata da je izlazio tamo. To treba da svaki iole patriota Srbin treba da vidi to, kako je to bilo i gdje je bilo. A inače, tu ima jedan izvor ispod tog manastira gdje je Zoke Okac ga zovu, kod nas je onaj tamburaš i kontrabas, on je izlečio svoje oči sa tog, to sam je u knjizi opisao, sa izvora. Ja dolazim u manastir, tamo bio sam po Šumadiji, svratim kod uveče, popodne, predveče, kod to je manastir Voljavču, kod Tajse. To je bilo, ne znam, letnje vreme i kaže ona, ajde da prošetamo, tu ima crkva ovako, po porti. Hajde. I ona je meni ispričala šta sve ona mora da radi za porodicu Nikolić. To da je meni neko od naših crkvenih velikodostojnika ili ajde nazovite bilo koga, ja nisam onaj vernik koji se moli svaki dan. Nisam se krstim kad prođem pored crkve, ali poštujem sve naše običaje i kanonsko ponašanje po tim pravoslavnom duhovnom ubeđenju. Ja bi se stidio samog sebe. To mi je ispričala ona za Tomislava Nikolića. Pa šta mu vredi? Šta konkretno? Pa ne mogu to da kažem. Prljave poslove oko prljave para. Naprimer? Pa nešto je morala da radi što ona odbila je da radi. Na kraju. A šta su joj predlagali? Pa da pere pare. Čije? Na neki način. Pa neke, ovo šta ja znam. Eto. I to je Tomislav Nikolić. Dok je Nikolić bio u opoziciji ili na vlasti? Na vlasti. Je li to vezano za fondaciju? Za ženu. Za fondaciju Dragice Nikolić. Da se peru preko manastira. Tako nešto. Nije važno sad to uopšte, samo da vam kažem nešto. A što to niste objavili? Pa ne mogu da objavim. A što? Pa ne mogu. Nisam od tog momenta... Pa jeste rekli da je Kurir ili vaša novina otvorena za sve? Pa ne mogu, pa to je toliko mizerno da je to ispod svakog... Sad sam rečio, aj kad ste već pričali, da vam to ispričam. Aj pošteno, da vam je rekla za Dinkića to, jer biste objavili? Pa ne bi možda ni to objavio ako je u pitanju tako prljavo. To je mnogo prljavo. Ne znam da vi mene razumete. Ima neki... kodeks i u tom. Ima neke crvene linije čak i u tabloidima. Ma nije to crvena linija zbog toga. Bruka se sve živo. Ne bi teo to raditi. Ja sam mnogo pomogao u tom mjestu i manastir Blagoveštenje. Svašta sam pomagao i ta Mate Marina i ona je bila perfektan čovjek kao čovjek. Ona je tu došla na ruševine, obnovila sve živo. Sve što sam mogao da pomognem, ja sam pomagao. Idemo dolje. Dobro. U sljedećem delu, o današnjem vremenu, zašto je ovdje samo 18 godina i šta nas čeka u narednih 18 godina. Ostanite sa nama. Bez ustručavanja. Završni deo završne emisije Bez ustručavanja sa gospodinom Radislavom Rodićem. Promenila se vlast 2012. godine, rekli ste svoje o Tomislavu Nikoliću. Ajmo sada na Aleksandra Vučića. Ja mogu ja ispričati nešto i za jednog i za drugog? Može, naravno. Ja sam rođen na Trešnji, a išao sam u školu dole u osmogodišnju u Ralju. Ja pozdravim sve te moje lokalne seljake. Ima jedan restoran dole u Ralji, zove se Kod Moše. I
ovaj naš istoričar stavi mozak. Radoš Ljušić se doselio tu sa porodicom iz Metohije. I on mene često zvao u to vreme da se viđemo. To je bila 12. godina. Tek došli na vlast ovi sada vladajući. I kaže, gde se rađemo kod Boše? Ja stojim onde, tu ima ovako plato gore, a dole je parking. Ja stojim, čekam Radoša da se parkira, a tu sede tu moja tri seljaka i kažu, a tu Mošin sin drži podvu pića. Kažu, Rajo, vikni jednu. Znači, Rajo, plati jedno piće. Ja kažem Mošinom sinu, Miloše, rekao, daj im piće, kad se vratim, platit ću. Završimo Radoš i ja gore, raspratio je restoran, vratimo se dole i kaže, da ispratim Radoša i da dođem da platim. Kaže meni taj jedan moj Miloš, lokalni čovjek, Rajo, pa da popijemo po jednu. Pa da popijemo, znači još jednu turu piće moram da platim ti mojim seljacima. I kažu oni meni, to je bilo kraj jula mjeseca 12. godine, a uskoro je Vašar na Tresijama, tamo u Sopotu, na Kosmaju. Pitaju on meni, Rajo, kako ova nova vlast? Pa rekao, ja počeo da hvalim da je Bog poslao Mesiju da spase Srbiju. I oni me slušali. Jedan put oni kažu, Rajo, po srpske, nemoj da je ono JG. Što mi, šta sam zabrljivo? Zar ne vidiš? Pa ne vidim. Šta treba vidim? Pa zar ne vidiš da se Vučić okružio Kalakurdijom i ništa ne može da radi? To meni moji seljaci, šumadinci, 12. godine u julu mjesecu kaže da se Vučić okružio Kalakurdijom i ništa ne može da radi. A Kalakurdija znači bulumenta najgorih ljudi u jednom mjestu, koji pojedinačno ništa ne znače, pa se zato udružuju da bi nešto značili. I to su meni oni tada rekli. Eto. Je li Baja Patak postavio Vučića kao Paju Patak? Pa to ja ne znam. Ja samo znam jednu stvar. Da sam ja pomogao koliko sam mogao. Zašto? Vučić je dolazio kod mene zajedno sa Šešeljom i sa Tomom Nikolićem. Bio je mlad student i meni je bilo simpatično. Ja imam jednu bolest, neizlečivu, da pomažem mlade, talentovane ljudi. Ja sam pomagao svaki put. Na primjer, kad je Vučić se borio za gradonačelničko mesto sa Đilasom, dođe on kod mene i ja ga pitam, Vaco, šta ti u stvari hoćeš? Kaži mi da ja znam zašto ja to radim. Kaže, šta ti je želja u životu? Kaže, želja mi je da budem istorijska ličnost. Velika istorijska ličnost. Dobro, vidjet ću. Ja ga nisam pitao ništa više po tom pitanju. Sad da će biti istorijska ličnost velika, pozitivna, negativna, ja to ne znam. Vidjet ćemo, vreme će, istorija neka sudi. Ali me interesuje kako ocenjujete sada medijsku scenu u Srbiji, odnosno zašto vi niste Vučićev, Dragan je Vučićević, zašto je to vaš nekadašnji pulen preuzeo tu ulogu? A zato što je on podguzna muva bio cijel život. On je meni svoj vreme dok je bio kod mene govorio, šefe, ajde prodavamo ovo, da prodavamo nešto sam ja mojim parama napravio i da pravimo tabloidi da prodajemo. Pa nije to bre kupus da prodajemo na pijaci ili trešnje ili višnje, pravimo 5 kila višanja. To je toliko pohlepan čovjek da je to nešto strašno, alav. Postoji mnogo jačih izraza srpskih, ali da ne upotrebljavam to ovdje. Opet ste se prevarili u ljude. Pa nije, ja to često doživim. Nisam se prevario mnogo u ljude. On je dobar operativac. Pazite, između dobrog operativca i dobrog rukovodioca, velika razlika. On nije dobar rukovodioc, je dobar operativac, ali je loš kao čovjek. Moralno dno. I šta da vam pričam? To je čovjek koji će prvi da izda Vučića. Prvi. Kad bude izdavao on i ovaj Mitrović, to su prvi jer su sve izdali do sada. A ja nikad nikog nisam izdao. U tome je razlika između njih svih i mene. Usputna priča tome je priča o Presu i njegovoj ulozi. Čije? Draganje Vučićevića zajedno sa Đilasom i Miškovićem. Vidite, Draganje Vučićević je bio najprljaviji igrač u pokušaju otimanja ovoga Kurira.
to jest gašenja Kurira, to jest uništavanja Kurira. A pomogu je mnogo Sveta Marjanović i ovaj Đoko Kesić. Doveli su zabludu, bili mnoge ljude, celu redakciju, ali to njihovo rasipanje pameti je koštalo Miškovića i Đilasa 17 miliona evra. To mi je ispričao čovjek koji je stečajni upravnik te firme. Toliko je ukupno u dubiozi ta firma. Moj komšija, ovaj, Vujić, je ostao, on izgradio onu zgradu njihove štamparije. I danas dan je naplatio 2,5 miliona evra. A oni su ju uknjižili kao svoju, a napravili na njegovim parama. Gde je tu moral tih ljudi? Ali oni poznaju sve u pravosuđu i drže sve te ljude vezane. Znate šta je najgore? Što su sve banke u Srbiji pod kontrolom uzele pravosuđe. Vi ne možete dobiti banku. Ne možete dobiti nekog koji je kupio sve sudije, platio im tamo letovanje, zimovanje, stanove, šta im sve nije dao, povoljne kredite i oni onda sude onako kako im se diktira. Eto. Pa, znate šta, vi ste nabrojali sada ovde ljude koji su danas u vrhu vlasti ili su najbliži saradnici vrha vlasti. Dakle, ko je, na primjer? Na primjer, Gorana Vesića, na primjer, Bebu Popovića, na primjer, Dragana Jevučićevića, na primjer, tog Svetozara Marjanovića i tako dalje. Pa, sam ja kriv što su oni radili to što su radili. Ja sam samo izdao istinu u javnost. Ništa drugo. Ja ništa nisam izmislio. Ja samo govorim istinu, a narod neka vidi ko je ko i šta je šta. Zato to je svrha objavljivanja ove knjige. Čak u jednoj emisiji, to moram da spomenem, dakle, čak u jednoj emisiji ste spomenuli imena Gorana Vesića, a je Dragana Vučićevića ste mogli da spomenete i na nacionalnoj frekvenciji spominjanje tog imena je zabranjeno. Nije zabranjeno, nego je taj čovjek to isekao zato što bi mu pokvarilo određene poslove. Vjerojatno je vlasnik te medijske kuće rekao nemoj da mi to praviš probleme, jer ti ljudi su aktualno na vlasti, a meni to sve jedno. Šta ja da radim? Hoćete vi da kažete koji su ili ja? Pa isečen je Goran Vesić, isečen je Boris. Ne, ko je seko? A ne, mojte to da kažem, ne moram kažem. Ne bi da rekao. Nije važno to narod. Kako vidim. Nije važno? Pa nije važno, nemojte to. Neka ga on, neka radi svoj posao, mi radimo naš posao. Dobro. I on će krenuti putem Deje Vučićevića, ali okej, okay, nije. Neka ga. Neka nosi on svoj krst. Neka nosi. Okej, okay, kakav je onda vlast, odnosno odnos vlasti posle 2012. prema Kuriru i prema vama? Pa ja sam u knjizi napisao jasno. Oni su od 2015. pokušali isti metodama, isti način, isti ljudi. A što nema i 17. ovdje? Ima sve napisano. Ne, što nema piše, ovdje organi... Ovaj, samo što ja nemam tu dokumentaciju. Evo vidite, piše, na kraju knjige piše ovdje, jasno, vidite. Evo, sad ću da vam to pročitam. Nema tu ništa sakriveno. Ja nemam... Evo. Na kraju želim da napomenem da je i ova aktualna Vučićeva vlast pokušala 2015. i 2017. na isti način preko poreske uprave sa istim akterima da silom preuzme moju medijsku kuću, ali u tome nisu uspjeli. Ali znate šta je nepravedno? Šta je nepravedno? Nepravedno je što ovdje 100 stranica posvećeno periodu... Ne, ja nemam dokumentaciju tu. Ja ne pričam na pamet, ja nisam akter tog drugog. Okej. Akteri su drugi. Meni je tada neke stvari, da ne pričam sada, to mora biti posebna emisija, meni je tada uskraćeno pravo da znam određene stvari. Na koji način? Pa na način opisan u knjizi. Piše sve. Ko je pokušao da vam uzme Kurir? Pokušali su svi do sada. I ko je uspeo? Pa niko nije uspeo, platili su. Kupili su. Na koji način, preko koga? Platili, došli, platili, dali pare. Čije su pare? Pare nisu ofarbane. Čije su pare, ja ne znam. Ja mogu samo da pretpostavim i da sumnjam, ne znam. Kurir je to što, mislim, pričalo se tako, da je prvo imao jednu normalnu komunikaciju sa vlastima. Kasnije se ta komunikacija, nikada, mislim, posle 2012. Pardon, nikada posle nije 2012. imao normalnu. On je samo pomogao ovu vlast da dođe na vlast. Okay. Onda je krenula brutalna kampanja protiv Vučića. Ne. Onda je Vučić nešto, njegova ta družina, nešto uradila
to jest Marjanović, ovaj ili Marjanović, ovaj, i Marjanović uključio to, ovaj Vučićević, onda ovaj Mitrović i ostala družina, Željko Mitrović, da, su napravili razne spinove da zavade pošto po to Kurir i vlast. I to su ti spinovi o kojima vi pričate. A čekaj, ne, mesecima su naslovne strane Kurira. Mesecima i kod njih bilo sve najcrnije. Mhm. Sve je bilo kontra. Ali na naslovnim stranama Kurira Vučić je bio diktator, ova država je bila pod diktaturom, skrivao se Kurir da naslovne strane ne budu kao pamfleti protiv vlasti i tako dalje. Zbog čega? Mogu ja samo da kažem nešto? Da. To je određeni uticaj i malo ono što se dogodilo prethodno. Sve je objašnjeno u knjizi. Sljedeće, evo, nagovestite našim gledaocima. To je nešto što mora da se kaže u posebnoj emisiji. Mnogo je to duboko i mnogo je to bitno. I to će biti sad u knjizi koju pravim drugo izdanje, dopuni. E, ta dopuna je ključna za sve. E, možete samo da nam otkrijete zašto ste se izvinjavali Srbiji? Nisam se ja izvinjavao, izvinjavao se moj sin. Dobro. Uloga vašeg sina u svemu tome? Pa on je morao se izvine zato što je određene stvari radio što nije trebao da radi. Naprimjer? Pa ne znam ja, on zna najbolje. I ona kampanja Izvini Srbijo je posljedica čega? Posljedica njegovog delovanja. Vašeg sina? Da. Bez vašeg? Bez moga. Ja tu nisam uopšte ništa učestvovao, niti sam bilo šta govorio, samo sam na neki način želeo da to ne radi. Mm-hmm. Jer ne treba mu to da radi. Zašto? Pa zato što nije imao razloga, ali ima nešto. Strane službe, određene i domaće službe, imaju svuda svoje ljude koji profil čoveka prouče i onda znaju kako će da reaguje ako učine ovo, kako će da reaguje ako učine ovo. Eto. Zašto stalno uz ime vašeg sina, koga pominjate u knjizi, čitav jedno poglavlje, opisuje taj period, stavljate prideve ucenjen i zavrbovan. A to vam je odgovor na sve ova pitanja. Koga je ucenio, koga je zavrbovan? Piše u knjizi sve. Nagovestite zbog naših gledalca. Ne mogu to da kažem. Sada, to će biti sada dodato u toj knjizi. Pa tek onda mogu da pričam o tu temu. Kad se bude 115 strana dodalo u toj knjizi, onda ću da... Neko iz ove vlasti? Pa ova vlast je operativa, reći ja. Bila u tom slučaju. Nečija operativa. A ne možete čak da kažete ko su izvršioci tih poslova? Pa ranije su bili izvršioci razni Mitrovići, razni D.J. Vučićevići, razni Marjanovići, razni ovaj Miljuš, na primjer, onda onaj direktor njegov D.J. Vučićevića, pa onda razno razni, to su bili, su umešani. Eto. Da u mutnom nešto ulove. A kako su ti ljudi uspjeli da ostanu za svaku vlast od 2000? Pa što su vezani sa službom. Ko, na primjer? Pa svi. I Mitrović i D. Vučićević? A kako nije Mitrović? Mitrović ne mogu da ostane 24 sata da nije vezan sa službom. 24 sata ne može da obstane. Za koju službu je Mitrović? Ne znam, to ne znam. To ne mogu da kažem. Ja samo mogu da kažem da ono što on radi, niko normalan ne bi trpeo. Ono što on radi ili što mu rade? Što radi on, ne što mu rade. Njemu nema šta da rade. Eto. Da li je on zavrbovan i ucenjen? Ne znam ja, to on zna. Ja samo znam njegove postupke koje mogu da budu tema drugi priče. Mene interesuje ko sada uređuje Kurir. Sada ne znam. Ko je Baja Patak, ne znam. Ko je Paja Patak, znam. Ko su Pačići, to znam. A ko je Baja Patak, ne znam. A ko su Pačići koji utiču na uređivačku politiku Kurira? Ne mogu, to nije važno. To nije važno. Moji nisu. Prema tome, ne mogu se izjašnjavati o tuđim ljudima. Vi nemate veze sa radom Kurira danas? Sa radom redakcije nema veze. A sa vlasništvom? Nema veze. Prodali ste, oteli su vam, kakav je vaš osjećaj prema Kuriru danas? Pa ništa, normalno, uvijek isto. I sad piše svuda pokretač. Piše šta hoće. Znate šta kaže naša poslovica?
A prvo je patrijarh Pavle to stalno naglašavao. Čovjek nije ono što priča, nego ono što čini. A njihova dela se već vide. Da ne pričam ništa više. I tako, neko ko se promoviše da je vlasnik, čovjek je koji na neki način ne liči na vlasnika. Eto, da ne pričam više. Ali vi primećujete... Biće cijela emisija jedna kod vas ovdje, možda i dve, kad budem počeo pričati tu temu. Hoćete li biti jednako surovi prema ovom periodu kao što ste bili prema periodu... Uvijek. Ja nisam surov, gospodine. Ja samo pričam istinu. Dobro, surovo iskreni. A onaj ko priča istinu nema puno prijatelja. I to je poslovica. Pa i to je poslovica. Šta ja da radim? Mislio sam na surovu iskrenost kakvi ste bili. Ovo, pogotovo ovaj drugi deo, je svjedočanstvo i svojevrsna optužnica protiv ljudi čije ste imena ovdje navodili. Zločinačko udruženje u 9 ešalona. Tako je. Koliko će ešalona imati sadašnja vlast i ovaj period? Koliko su zaslužili? Jeste izbrojali do sada? Koliko su zaslužili? Nećete ih sve ispomenuti? Sve. Dobro. A šta planirate dalje? Pa evo da vam ispričam. Pravim dve grupacije. Jedna je politička, a druga je medijska. Ta prva medijska zove se SINA, Srpska informativno-novinska agencija. Ona će imati u svom sastavu fajter, medijski taj blok. Pa onda će imati Glas javnosti, njega reinkarniram. Pa onda Agroinfo, pa onda Srpske vesti. Pa onda, pazite, jedno su vesti na srpskom, a drugo su srpske vesti. Pa onda će biti televizija Avala, internet televizija Avala, i bit će Aber, a to znači Abrovi, to znači one neproverene vesti. Ovo nigdje nisam rekao, ali dobro sada. I bit će drugi blok, integrisano sve kao jedno, je da se pravi volja naroda, to je sabor, to je politička organizacija. A ona će u svom sastavu imati pokret građana fajteri, pokret građana narodni tribuni, pokret građana agropokret, pokret zdravstva, pokret kulture i prosvjete, pokret penzionera, pokret ekološki i tako. I svi ovi dole neće imati ništa sa vlašću, neće se boriti za vlast, ali će da delegiraju najbolje u taj sabor gore da se oni bore za vlast. Ali ne da se bore za vlast radi sobstvenog ličnog interesa. Osnovno načelo svega će biti da se sredi Srbija i da se u Srbiji svi podredi interesima opstanka nacije tako što će svi morati da rade za časno i pošteno i za onoliko koliko im treba za normalan život, a ne da se bahate i rasipaju i pljačkaju. Jel ima prostora za takvu jednu političku organizaciju? Pa ima mladi ljudi koji su zainteresovani za sve to, da se to pokrene. Ja samo mogu budem tu neki savjetnik ili koordinator svega da naučim te mlade da ne greše tamo gdje su drugi grešili. I tako ja to pokušavam. Imam dosta mladih ljudi koji su željni, ali moramo da uvedemo pravila. Zašto su svi naši ljudi mnogo fini posle određenog perioda na zapadu življenja? Prvu kaznu plate 1000 evra, drugu kaznu 3000 evra, treću više ne plaćaju, poštuju propise. Tako isto i ovo. Mora da bude jasno pravilo ko zabrlja, nadrlja. Da se odmah eliminiše kao višak svega toga, da ta trula jabuka ne hvali određene druge jabuke. A taj medijski konglomerat koji spremate, mislite da možete da ponovite uspeh Kurira ili Glasa javnosti? Pa gospodine, ja imam jednu manu u životu. Nikad u biznisu nisam promašio, samo u ljudima i nikad nisam, uvijek sam u biznisu ili pokojnik, ili u biznisu si je tako, ili si pokojnik ili si pukovnik. Ja sam uvijek pobedio, meni je ovo nešto što je potpuno sublimirana, kako kažu ovi mladi, svo iskustvo svih koje sam posmatrao i koje sam doživeo i to je ovdje integrisano i ugrađeno, tako da kad budu krenuli fajteri, to su mladi ljudi. Oni samo imaju se bore za svoja prava da opstanu u Srbiji. Narodni tribuni, to su advokati i ostali, ovi koji hoće da budu neko i nešto, neko su oni bore za svoje. Zdravstvo, na primjer, agro,
o samo poljoprivredu. Šta njega briga drugo ostalo? O svi koordiniraju, ali ovaj samo misli šta je to za poljoprivredu. Bitno. Onda uzmete zdravstvo. Pa ne može onaj ko se bavi zdravstvom da priča o politici, nego o zdravstvu. Prosveta i kultura. Pa ne može oni se bave politikom. Mogu da pričaju u sklopu svega toga. Ali njihovo je to prvo. Tako isto penzioneri, tako isto ovi ekolozi. I na kraju svi udruženi daju najbolje gore i neka najbolje nešto urade. Hvala što ste pričali za emisiju Bez ustručavanja. Hvala i vama i srećno vam bilo i dugovečno, što se mene tiče. Hvala vama, poštovani gledalci, na pažnji. Bilo je ovo još jedno izdanje emisije Bez ustručavanja. Ostanite uz KTV televiziju. Bez ustručavanja.